Milice, prvo dobrodošla ovdje kod nas. Drago mi je da si, da smo se konačno našli posle moje ogromne želje da dođeš ovdje i tvog odmora. Tako da bi prvo trebalo da te pitam oko toga, eto, kako je prošao taj post-olimpijske igre period, jel si se odmorila, kako je bilo na odmoru uopšte, gdje si bila? Napunila baterije? Da, pre svega hvala vama na pozivu. Zadovoljstvo mi je da sam kod vas ovdje u emisiji, tako da... E sad, olimpijada je, sad je već prošlo mjesec dana, odmorila se i jesam donekle. Obzirom da smo posle olimpijade imali te neke dve nedelje tih nekih drugih obaveza, je sad bio je odmor. Prošlo je to more, tako da Sicilija je bila u pitanju, pa eto. Jesi zadovoljna destinacija? Pa, iskreno jesam, obzirom da mi je baš bio potreban odmor, tako da je to svakako ispunilo neka moja očekivanja. Super. Ajde da krenemo, jedno pitanje za... Pitan sve, odakle je krenula ta ljubav prema sportu kojim se baviš? Pa, obzirom da sam ja iz Lačarka, tamo sam negdje, rođena sam u Sremskoj Mitrovici, odrasla sam u Lačarku. I u tom momentu kad sam ja kao dete još krenula u školu, tako i krenula neka ajde želja za sportom. U suštini mi majka kaže da smo ja i sestra bile dosta nevjerne. Tako da u principu želela negdje da nas upiše na neki sport. I sad u Lačarku imali ste fudbal i judo. To su jedina dva sporta koja su u tom momentu bila negdje prisutna. Tako da je judo svakako pao taj na neki naš najuži izbor. Nije bilo mnogo, ali eto, je datle negdje kreće tamo neka moja prva ljubav prema sportu. A jesi se oprobala u fudbalu ili si odmah izabrala judo? Pa iskreno, ja sam svašta nešto trenirala uz judo. To je bila i odbojka, i košarka, i ženski fudbal, i rukomet. Ja sam na sve živo išla. Baš sam generalno volim sport, tako da sam trenirala sve u principu, do tog perioda neka osnovna škola. Volila sam svuda da me ima. I tad se prelomila judo? Pa ne, judo je uvek bio tu. Samo sam ja uvek volila još nekih izazova. Rekao, uvek sam mislila da će mi se nešto više svideti, ali nekako judo je uvek ta prva ljubav. Imala si sjajan početak karijere, tu negdje sa 20 godina, ako se ne varam, osvojila si evropsko prvenstvo za juniore. Jeste. I bilo je tu i neko zlato na svjetskom prvenstvu, ako se ne varam. Tako da imala si dobru podlogu za početak. I koliko ti je ta podloga značila za dalje razvoj karijere i kad su olimpijske igre počele da budu cilj? Jeste, ja sam bila juniorski prvak Evrope 2013. A ta svjetska medalja je iz samboa. E sad, koliko ljudima je poznato sambo je u suštini mešavina judo i rvanja. Ajde najpribližnije da vam objasnim. Slično se radi u kimonu, isto je borilački sport. Neke su minimalne razlike. U tom sportu imam dve medalje, eto, jedna od tih je juniorska ta svjetska medalja. E sad, obzirom da sam ja nakon tih takmičenja imala jednu malo dužu pauzu, 3 godine, da se nisam na profesionalnom nivou takmičila. E sad te neke 2018. kreću ti neki planovi što se tiče prvo vraćanja uopšte na taj neki međunarodni rang takmičenja. Nakon toga dolazi, eto, prvo je bio Tokio u pitanju, negde, ajde, tu smo, to je bio neki prvi cilj. Ja sam posljednje takmičenje negdje ispala, tu sam bila oko norme, stalno sam bila u kvoti, pa van nje. Tako da, eto, sad je došao taj Pariz gdje sam nekako mnogo sigurnije i bolje odradila taj moment, mislim, u smislu takmičenja i svega, gdje sam uzela normu mnogo ranije nego što sam očekivala. Obzirom da mi je prva olimpijada, tako da to je neki bio proces moj. A šta je bio razlog toj trogodišnjoj pauzi? Pa ja mislim da sam ja sam kao klinka sa 15 godina već bila seniorski prvak države. I mislim da sam više bila preopterećena takmičenjima kao dete i išla sam i na kadetska, juniorska i seniorska. Takmičenje konstantno i nekako u judo je cijele godine sezona i onda je dosta to bilo naporno za jedno dete u tom momentu, tinejdžera. I mislim da sam se više zasitila i tako taj neki moment je bio najviše prisutan kad sam ja u pitanju. Dobro. Što se tiče ovih olimpijskih igara, sve si ih, da kažem, ajde da iskoristim tvoj izraz, kao pogaču okretala i došlo je taj repasaž posle i
nažalost, taj poraz i koliko je bilo teško i kako si uopšte našla snage da se samo dan kasnije vratiš i onako odigraš protiv Brazila? Pa da, svakako. Mislim, meni je olimpijske igre su bile i glavni cilj prethodnih godina i nekako smo sve ono, bacili na fokus na takmičenje. Sad što se tiče samog takmičenja, generalno samog početka, ja sam baš dosta imala težak žreb. Baš sam, obzirom da nisam bila u prvih osam, bila sam deveta na listi, to samim tim nisam negde razdvojena od favorita, gde dodatno bila je to otežavajuća okolnost, ali nekako nisam dala da me to nešto poremeti. Prvi meč sam radila sa Italijankom, Asia Tavano, devojka koja me pre samo par meseci eto, na neku moju grešku pobedila, ali već negde poznato lice sa kojim se ja često srećem kad su takmičenje u pitanju. Ona je evropska i svetska medalja. Nju sam pobedila isto vrlo brzo. To je bio prvi meč za nekih možda 15-20 sekundi. Bilo je sjajno. Drugi meč me očekivao. Bila je Kubanka Ortiz, devojka koja ima olimpijska pobednica, svetska medalja. Stvarno, u suštini Ortiz je meni ono idol od malena, tako da sam ja nju ispratila dugi niz godina i evo, ajde, na olimpijskim igrama nije nam prvi put da se srećemo, ali svakako da mi je bilo zadovoljstvo da radim sa njom. Nju sam pobedila više taktički. Sa njom nije bilo tako brzo kao sa prethodnim devojkama. Nakon toga sam izgubila od Izraelke. To je bilo polufinale. Negde je bila za tih nekih, što ja kažem, pola sekunde brža od mene i uvek me nešto sekla. Ajde, mi tako govorimo kod nas. Tako da smo nje izgubila. I trebalo je da se borimo u repasažu sa protivnicom iz Japana, Shane Akira, koja je inače prošla olimpijska pobednica. Tako da ona je predala meč. Tako da s njom nisam u suštini ni radila. I na kraju je došao taj repasaž, to treće mesto. Radila sam sa Diko Romane, to je domaća predstavnica. Devojka koja je kod nas prva na svetskoj rang listi. Tako da, ali svakako ja nisam imala neki strah niti tremu od toga, obzirom da je bilo i u Parizu i ja mislim da cijela publika je bila na njenoj strani. Ali ja zaista ta dva dana takmičenja apsolutno nisam imala nikakvu ni tremu. Ja sam imala neki maksimalni adrenalin, ja ne znam šta se kod mene desilo. Čak sam i sebe u nekim momentima iznenadila. Jeste da sam je izgubila od nje, negde ajde brzoplato sam odreagovala pa sam izgubila, brzo sam izgubila kako sam pobeđivala neke, tako sam od nje brzo izgubila, ali svakako da sam ja zadovoljna. Ovo je moj najveći uspeh, u suštini istorijski uspeh što se tiče ženskog džuda. Tako da eto, završila sam na petom mestu i eto, mislim, to je to. Izdigla si se iz tog poraza, pretukla si sve dan kasnije i najviše pažnje je privukla na izjava da je Silva došao i njega bi prebila. A možda mi kažeš šta je bio ključ za toliko samopouzdanje? Pa obzirom da sam izgubila dan ranije za treće mesto i mislim da je to više još dodatno neki bes probudio u meni, ali onaj pozitivan, nigde me nije blokirao. Tako da još pogotovo kad mi smo individualci. I sad kada se radi u mix timu, kad vi radite jedni za druge u suštini, kad radimo u ekipi, malo je drugačiji neki princip i borbe i svega, ja mislim i tog adrenalina i ja mislim da svi rade za 30% bolje. To je neki, ajde bar moj lični osjećaj, jer nikad nećete da dozvolite da izgubite, da neko iz vaše ekipe izgubi zbog vas ili zato što vi niste možda bili najbolji tog dana. Ja sam tog dana pobedila sva tri meča. S tim da sam i treći meč pobedila Souls Beatriz, koja je samo dan ranije bila olimpijska pobednica i sve mečeve sam negde tako brzo rešavala. Isto je bilo u pitanju 20-30 sekundi. Svakako da sam presrećna zbog tog svog nekog učinka i da konačno negde pređem te neke svoje granice koje sam ranije imala. Svakako da, iako smo mi izgubili, na kraju bili smo sedmi. Svakako da je to istorijski uspeh naše države, obzirom da biste uopšte takmičili na olimpijskim igrama u mix timu. Znači vi morate da imate šest predstavnika koji su kvalifikovani na olimpijskim igrama. Što je dosta izuzetno teško, obzirom da mi do skoro nismo imali po jednog, dva predstavnika. I prvi put da mi imamo sad šest takmičara kada je olimpijada u pitanju. Ti si tim svojim izjavama i partijama u Parizu svima dala, da kažem, taj vibe nekako neustrašive, nezaustavljive, nepobedive, ali opet i
kad si izgubila od Izraelke, pokazala si emocije pred kamerom. Pa je li to onda pokazati koliko ti je to stvarno značilo ili da si ti samo eto, osoba ili žena i van tatamije i ove džude? Pa svakako da je tako. Mislim, mi smo kao i svi drugi koji nas gledaju ili prate, imamo i emocije, imamo i život van ovog sporta, tako i ja. Mislim, ja se trudim da ne plačem na kamerama. U suštini to ne radim nikad, ali u tim situacijama niti želim da se kontrolišem, niti mogu. Pogotovo kad izgubite na taj način. Vi želite, vi ste jaki tih prvih 10 sekundi dok eto vas neko nešto ne pita, a tad u suštini želite da se raspadnete. Što jeste negde ta neka, ajde da kažemo, ružnija strana tog sporta. Mislim, niko ne voli da gubi, ali vi negde u sportu naučite da podnesete taj neki poraz i da to sad zavisi kako ko da vas to samo jača za nešto dalje. Ajmo onda na onu vedriju stranu. Realno izazvale su dosta smeha tvoje partije na olimpijskim igrama i ono što zanima sve, mislim, koji gledaju ovo, je onaj čuveni komentar da je tvoj izvesni drug iz osnovne Vukašin. Jeste. Njegov komentar da si ih tukla kao volove i tambur, ali to bilo istina. Šta se dešava? E pa ja moram tu... Treba se plašiti. Pa svakako da ne, niti treba neko da se plaši, ali svakako da je bila dobra šala. Mislim, to je moj drugar iz osnovne i mi smo se i družili. Imali smo tu neku ekipu, nas 5-6 i nas dve drugarice smo trenirale judo. I uvijek je to nešto bilo probavanje na njima. Ali nije bilo nikakvog nasilja, tako da je svakako, meni je baš drago što je on, eto, me podsjetio, ajde, na taj neki period, tako da, jesam, da. On je to komentarisao ispod objave stranice Negujemo srpski jezik, pa me zanima, oni su objavili također neke ranije poruke, pa od kad datira to tvoje prijateljstvo s njim ili kako vi ga nazove? Pa da, to je od ranije bilo neko naše dopisivanje, jer meni u jednom momentu nije bilo jasno kako ljudi znaju za foru, za slavski kolač, jel, ajde tako da kažem. I onda sam se ja setila kada su oni objavili chat, u suštini da je to bilo neka naše interno zezanje. Tako da su to ljudi iskoristili, ali oni su stvarno blesavi i šaljivog karaktera svakako, da su me nasmejali, da je me svaki njihov video nasmejao kad sam ja u pitanju. I eto, pozdravljam ih ovim putem. Jeste, baš su dobri. Kada dođu olimpijske igre, mnogi sportovi koji nisu u prvom planu generalno dođu do izražaja. I mislim da si ti baš plasirala celoj Srbiji judo ogled. Koliko ti to znači, da si imala prilike da osjetiš da je baš to slučaj? Pa, obzirom da je stvarno judo nema taj medijski generalno prostor, ni što se tiče televizije, ni među nešto ljudima, zato što nije dovoljno negdje ispraćen, konačno je dobio neki svoj zaslužen prostor. Ja samo mislim da je to negdje rezultat nekog rada prethodnih godina, kako našeg predsjednika Saveza Ivana Todorova, tako i ljudi, ajde što se tiče konkretno mog kluba, Stojana Vujka i Ivana Bošnjaka, ljudi koji stvarno stoji iza nas, jer generalno vi u sportu jeste vaš talent, jeste vi trenirate, ali to nije dovoljno. I to je sad u suštini rezultat godinama unazad da judo dođe na ovaj nivo uopšte, da mi imamo takve rezultate, obzirom da mi imamo i svetske i evropske medalje. Evo sad imali smo 6 predstavnika na olimpijskim igrama, tako da svakako judo sad dobija negde svoj prostor. I videla sam sad, baš posle olimpijskih igara, dobila sam baš dosta poruka kako i od klinaca, dosta od devojčica i dečaka koji žele da treniraju judo, što mi je zaista drago, obzirom da je judo proglašen od UNICEF-a za najbolji sport za razvoj dece od 7 do 14 godina. Tako da, eto, ko nije znao, mislim da je pravo vreme da krene na judo. Medalja nije došla, nažalost, brojne simpatije jesu. A kaži mi, kako si ti doživjela olimpijske igre, samo atmosferu, samo selo, samo druženje, sve što dolazi s tim? Pa ja, nažalost, nisam bila na otvaranju, niti na zatvaranju. Bilo mi je jako žao zbog toga, ali na kraju se ispostavilo da ipak moj trener doneo pravu odluku da ja ne idem uopšte na otvaranje, da idem samo par dana pre takmičenje, da bi se što bolje fokusirala, obzirom da je tamo ima između 15 i 20 hiljada sportista, negde se to kvari fokus. Ja sam bila negde posljednji dan. Dosta bi to negde bilo iscrpljujuće za mene.
I on je prosto odlučio i što je bilo stvarno super po mene, ja sam došla samo par dana ranije. E sad, obzirom da sam ja već bila na nekom sličnom tipu takmičenja, ne na, u tako velikom broju, ali ajde negde selo mi je poznato taj neki izgled sam zgrada gde smo mi smešteni, samo nije baš da svaki dan vidite Novaka, da vidite Alcaraza ili neke druge ljude, velike šampione u svojim sportovima. Tako da generalno meni je bilo tih par dana u selu super, sasvim dovoljno, ajde tako da kažem. Ajde, pomenulo si te poznate sportiste, pa ko je na tebe ostavio tu najveći utisak? Pored Novaka, ili ako ima... Dobro, Novak je uvek number one što se tiče, mislim, i mene i što se tiče mnogih. Nikola Karabatić. Sa njim sam eto imala priliku da razgovaram. To je naš, što ja kažem, dečko sa naših prostora, ali trenira i radi za reprezentaciju Francuske. Rukomet je u pitanju, on je jedan od najtrofejnijih rukometaša, tako da svakako je bilo zadovoljstvo upoznati ga i popričati malo sa njim. Eto, to je neko ko mi je onako ostavio jedan veliki utisak. Pa vaterpolisti su otkrili kako su prošli posle priče sa Novakom, a jesi ti imala isti takav utisak? Šta, jel ima nešto ti je ostalo onako? Pa i ja sam isto pričala sa Novakom pre nego što ću takmičiti. Mi smo ajde negde komentarisali više te neke njegove turnire, koji princip je. Imali smo kratko druženje sa njim, više neki princip je bio. Zanimalo nas je kako to izgleda njegovi turniri, kako takmičenja idu u ostalo. E sad, svakako, mi smo tu jedni druge podržavali, bez obzira što se to negde nije videlo, ali mi smo svi tu bili zajedno, bodrili smo jedni druge, prosto isto smo zgradi. I vaterpolisti, odbojkaši, odbojkašice, Angelina Topić je bila isto sa nama tu. Tako da smo mi jedni druge podržavali van ajde, bilo kakve javnosti, tako da kažem. Jeste li nju da podržite posle povrede? Pa bili smo tu, mi smo bile čak i cimerke, bile smo u istom apartmanu, tako da i meni je baš strašno žao što je ona eto tako nam... Pa mislim, iskupila se svjetska šampionka i evo ovom prilikom joj čestitam, baš mi je drago, ali eto baš mi je žao što je, mislim, olimpijske igre nisu svake godine i to je prosto ono što najviše boli, što vi čekate 4 godine. Nije samo da čekate, treba uopšte uzeti normu. Tako da svakako mi je žao, eto, obzirom da ona već imala neki rezultat za medalju. Jel su ti ove olimpijske igre bile najdraže turnir u karijeri? Pa sigurno da jesu i ja mislim da je najbolje odrađeno takmičenje kad sam ja u pitanju oba dana. I to se negdje i pokazalo, ja sam se tako dobro i osjećala. Ja se nadam da će moji turniri naredni tako isto da izgledaju. Samo bez tog petog mjesta. Nek bude medalja. Da. Pitao bih te još nekoliko pitanja van toga, pošto si u Crvenoj zvezdi, zanima me da li stižeš, ako te uopšte zanima, da ispratiš neke sportove pored judo, a vezane za Crvenu zvezdu. Pa da, pratim rukometašice, poznajem privatno Saru Garavić i prosto onda iz tog nekog razloga ona je negde tu prenela tu neku ljubav i na rukomet, da pogledam i to. Sad sam pratila i fudbalere naše koji su ušli u Ligu šampiona, eto i njima čestitam ovom prilikom. Tako da to su negde sportovi koje ja pratim. Mislim, nažalost, mi nemamo toliko vremena i iako bi voljela više da imamo vremena da pratimo i druge, ali to je to. Koliko se trenira? Pa svaki dan 2 puta. Znači, ujutro 2 sata, uveče 2 sata, sve zavisi. Nije uvek isti trening, nije isti intenzitet, nekad je duže, nekad je kraće, sve zavisi od periodizacije, kakve su nam pripreme, za koje takmičenje u suštini svaki dan se trenira, sem nedelje. Ajde. I koliko ti tu ostaje prostor za slobodno vreme? Pa nema ga. Pa ja koristim svoje slobodno vreme između treninga, pa uglavnom kao znaš. Uglavnom spavam i odmaram, to je neki deo između treninga. Ali moje slobodno vrijeme je vikendom ili sam sa roditeljima ili sam sa prijateljima. Uglavnom tako izgleda moje neko slobodno vrijeme. Ima ga malo, ali ga koristim kvalitetno. Pa aktivna si na Instagramu dosta, ali tamo mi se čini ne i u ljubavnom životu. Pa me zanima je li to znači da je Milica single ili ipak. Pa samo ću reći da sam zaljubljena. Pošteno. Zaljubljena sam i to je. Pošteno. Da.
Sad dalje srećno ili nesrećno, vidjet ćemo. Pitao bi te za kraj možda, jel postoji neka anegdota iz Pariza koja nisi do sada otkrila, da ti je ostala onako interesantna? Pa sad nismo se mi nešto ni pretarano. Svako je neki svoj tempo imao, ono, trening, takmičenje i to. Ja sam bila s Maricom u sobi, to je neki standard, mi smo svaki dan zajedno, pa tu ono ima... Dobro, s njom je bilo, viknulo ti je nešto iz publike, ali ne mogu da setim šta tačno. I jeste, kao, tako je životinja, da. A to je stvarno, meni je to jako smešno, zato što je Mara stvarno neko ko iskreno navija za mene. I to se negdje i vidi na kraju dana u tim intervjuima. Jer mi zaista tako jedno drugo bodrimo van i u sobi i životinja, to nam je negde ta neka uzrečica, ona interna između nas u klubu, tako da eto, to je onako posle izašlo kao klip, pa sam se baš nasmijala, rekao, Mara se ipak čula ono, svuda u svetu, tako da. Ali možda možda od tad interno i ono što je negujemo za Kovač i ono pesma od Angeline za Savi moje telo, jeste koristili to? Pa nismo ranije, ali mislim, generalno slušamo tu muziku, onda nam je stvarno bilo šaljivo i smiješno sve što su pravili. Bilo je to dosta fora na taj neki račun. Pogotovo kad sam ja u pitanju je bilo na Twitteru, tako da sam se ja baš nasmejala više puta. Maši, hvala ti što si izdvojila vreme, to je bilo to. Hvala vam. Također.